drogi naši, dobro došli u naš novi video. Pitate se kam idem. Eto, krenuli smo na Jarun. Naš se sin nešto buni. Evo Ivane, idemo na Jarun, ajde. Smiri se. Ma buon vasno. Ma buon vasno. Ivane, eto, dragi naši, kao što smo rekli. Dva, ha, tri, ne znam, milije, ali... A da bi nam trebalo to začiti, barem još sljedećih sati. A ti mu je duže. Moje da bi bilo više. Čekaj. Dobit će. E, znam, čekaj. Šta? Pa da je Duda ne odam nikom. Hoćemo je hvatati. Ej! Eto ga, kao što smo bili rekli. Hoće se nositi. A umi ga, pa ga da trebam da ga nosi, a što? Ivana, za Boga milova, pa šta se danas ovom događa? Ništa nije po volji. A danas je nešto nervozno, ne znam zašto. Što god ti se napravi, nije ti po volji. Sjednete se, u kolica ne valja. Degnete se, iz kolica ne valja. Ajde, smiri se. Ne može stalno plakati. Ajde, Ivana, pa idemo na... Sasvim mačku. Ajde. Idemo kod Marija. Idemo malo, smo kod Marija, idemo na babi fitness. Ideš gledat kako babe treniraju. Kako miću svojim stražnicama, te lijevo tebe. A mogo bi im i ti pokazat svoju vježbicu. I ti bi mogo pokazat svoju vježbu. Nek miću svoje mješalice. Eto ljudi, danas ćete se malo družiti s nama. Vidjeli ste zadnje videe. I eto ga. Danas je koji 27. Da. A za 28. Tako da imamo u planu se raspitati da bi malog provozali u staroj maketi Zetovog tramvaja nekadašnjeg koji bi valjda kružio po gradu, ali se zato još moramo raspitati pa ćemo vidjeti. I to je vozilo iz nekom 1800 i neke, 1900. Pogledat ću vam tu informaciju, baš taj model tramvaja. On bi išao na rođendan grada Zagreba. I vidjet ćemo šta ćemo... Na 35. Da. Znači na majku Božu kamenicu grada. Mislim, ili 30 ili 35 ili 31, ne znam, moram vidjeti kada je taj program organiziran. Ali moramo raspitati turističko, gdje ih možemo uloviti. Naravno, bit će i bend, njihov kuhački. Oni bi negdje svirali, navodno, koliko sam vidio program, po Zetovim tramvajima, nešto. To ćemo vidjet, kako bi to lovili, ali... Kaj? Niš. Pa ćemo, ljudi dragi, vidjet, a kao... Eto, vidjet ćete dionicu prema Jarunu.
bit će kamera upaljena i prebačena na prednicu, tako da ne gledate stalno nas. I to je to, ljudi. Eto, idemo sad polako, čekamo tramvaj liniju 5. Smjer Prečko ili četvorka. Četvorka bi nam bila čak najbolja, jer na Jarunac najbolje ide sa Savskog mosta. Pogotovo tamo gdje bi bio taj trening, tamo nam je čak i bliže. Tako da mi imamo dva... Možda cijele godine, to je dva mjeseca prošle godine, mjesec dana zapravo. Da, pa da. Samo kad nismo snimali ono. A mislim, mogo sam snimati, ali... Snimali smo, ali nije bilo gledano. Ne to, ali mi nismo imali toliko pratice. Mislim, najde smo mi imali... A sad ono, sad smo gledali, ipak nismo influenceri, nemoj tako. Mi smo influenceri. Jaši? Ovo je tamo gdje jaša musa, ajmo ja. A Bože moj. A Bože moj. I tako. Znaš mali za ti malo. Ma mama, što to mene briga? Ti mene moraš nositi. Ti ćeš mene nositi kad imam, budem imao i 5 godina, znaš? Aha. Da, da, da. Da. Taman, posto. Da, da. Ne, iskupno podrebno. Da, da. Dobro, mi imamo ove godine i one pelene, one gačice za nje. Joj, on to prerao. Mislim, tako. A dobro, imamo otiš, ovdje. Treba ću svoju. Dobro. Mislim dvojka, dvojka. Bumo, kupili. Kupili. Lijepa si tim i za mene nema visi, što visi baba. Visi? Čekaj, kak' je ta pjesma? Znao sam tu pjesmu. A ćeš ti? Vidjeti Ivane kako? Kako? Kako se miče stražnica gore dole? Ako mi je zasvijelo vjeru. A, stava bu vidio snimku, okej. Okay. Ja ću snimat. Puta, puta. Da, da, da. Malic. Jel ti puno nešto drugo? Jel ti mali popolič, da? Kaj, zaspo? Nije. Visi baba, visi baba. Ima i opet ovo sredo. Ajde, idemo, ajde, idemo. Kaj? Pa, guža. Pa nije, nego mi nešto prekrljamo. A kad ne trebamo, onda idemo ko raketi. Onda idemo ko raketi. Ja ga ne, onda ne nosim. A baš sad kad se žulimo, da na vrijeme stignemo, onda... A dobro imaš led, to je za četvorkom za čas. Mi smo onda, ako bude sve u redu, mi smo pola šest. 5.35 smo na Savi, tamo ti treba 5 do 6,
5 do 6 ili smo na Nejaruni ko promatrač. Tako da on. Da. Tak je najlakše radit. Ja tebi ne mašu. Da. Je. A što ćeš? Nema trama. Au! Nije minuta trama. Tak imam, sam ti daj. Da, neće biti. Je. Eto ljudi, ti došli smo do prve postaje. Spala. A ne spala. Zato je bio pijen. Sad ćemo... Nešto ide, ali sad... Da, šta će njemu krivica kad ima hodajući pokretni krevet? E, ali taj krevet nema usluge pijače i hrane. Ho. Znaš, taj krevet nema... Pijači, sad će da neće da ljude ki... I te ide kad sunce tuči pa ne vidi. Ljude ki, mi se vidimo na sabu. A do tada uživim. Nije tvoj zas. Oće mu glavu stradati. Našto? Ovo se hranje lijepo stranje. Kako se drži. Ja sam ti rekao da mu malo spustiš. Pa spustiš mu na polu ležeći položaj, ali nije stvar u tome, on nekak čudno sjedi. On bi trebao legnut, ljubit se malo, znaš. Kužiš. I ovo će ga sad uzdrmat. Eto, dragi naši, dobrodošli na naš novi video. Kao što smo bili rekli, evo ga. Ovo je grbavo. Malo, da. Uređuju most, pa su, ali... Tek ovo je manji ovaj. Da, ma to bi trebalo. To smo trebali sve odavno riješiti, ali bolje. Znači sad je most urediti ovo sve. A valo, da, može biti. E, ako nakon neuređivanja mostu ne urede, to onda stvarno... Čekaj. Uće ti jako sporo, jer me čekao ovaj drmavi brijeg. Eto ljudeki, bili smo vam obećali kako ćemo vam snimiti put do Jaruna. Smo ispod mosta pa smo malo mrakli. Da, dobro se vidiš ova kamera čak dobro snima. To stvar, super. Tako da, ne moraš ti držati, ne ćeš njenu stranu, to mi jako. Ali samo sam držala. Dobro, ne moraš pojaći. Nisam držala. Pa biti ja vrisko. Da. Dobro. Da, baš drito ono. Drito u kameru s ono. Ne, ma kakvi. Ova ti je kamera, ona... bi ti komarca snimila. Evo ljudeki, tako što smo bili rekli, snimamo put da vidite okolinu, znam da smo neki čak to i pričali. Sad ćemo vam snimiti. Ne možeš previše šta vidite. A dobro, bit će tamo kad se spustimo.
nek malo ljudi gledaju. O, ko bi rekao da si ovo malo uređeno. Ne, nego su ovo malo dotjerali. Al će nam biti kolica prašne, ba. Sitni šodr nosili. Da, konačno. Da su i to riješili. I lijepo da su to malo uredili. A ne, ono, bok te. Sjeti, ljudi. Ono, to da se preši na ovo zemlje. Ono je bila, bok te, ko na kamionđije deru. Ono. E, ono je bila, bok te, ja sam došao. Dobro, nije ni sad ništa bolje, ali opet je da neku nijancu bolje. Tako da. Da, pitate se kam idemo, ponavljamo za sad, one koji sad gledaju video. DM ženska utrka do 14. Prošle godine smo išli cijelo vrijeme vježbati, a sad radi razumijenog razloga ne možemo vježbati. Mislim, možeš ti. Objekt je dvoj da svoja bisnika. E, pa ja ti kažem. Ili ja nas mjene tako. Ne, pa možeš ti. Ja ne, ja sam kamera. Ja sam i babysitter. Jeste, ja sam kamer majmun i kamer tonac i babysitter. Znaš. Da, ali sad nismo ništa podlogu ništa. Pa, ti ako hoćeš, ja ću ti dati ono što smo imali. Trenirku i leglaj. A ja i sinek idemo na hladnu kolu i vodu, a ti lijepo vrklaj. Čekaj dok nema ovih tamo da jednu... Izdržat će koliko će izdržat, ali mislim da ne može. On cijelu vježbu još nije ni počelo, tek će ga početi i... Pa dobro, ja ću ga metnuti na drugi stativ, pa... Ma i brzo, ja bit će njemu zanimljivka. On kad je van i onda. Samo da se lijepo... Pa dobro, ti ćeš negdje u zaleđe i promijenit ćemo, hajde. I to nije to na plaži, ima pokretnu plažu. Ha, ha, ha. Onda. Ima pokret. Pokakam se jedan put. Kako se pokakam, može mi je biti. To je više. Više poupijajuće i dobro. A meni su te pelene jako smišne. Ono, ne pišu putstva. To ti to ko da ne pišu za kavu putstva. Ono, koliko šta ide. Ja bi samo napisao onda na tim pelenima, ne znam. Lamper sidu do, ne znam, 8 sati. O, violeta, pelene. Ti rečio sve ide do 12 sati. Ono su ti tako napravili. Da, vidiš da violeta i pampers imaju putstvo drugačije kao... Vidiš da na violeta ima ono, kaj si čitala da se pelene... Pa to ti je kupijajući kanali. Ne, to ne. Nego ti piše onaj glavni uvod, ti piše da se ove pelene, te violete, prilagođavaju djeci. Da. E, a na onima to ne piše. Znači ono je nešto drugo, tako. Kužiš? Treba nam. Znači, to je ono. Je. Znam da trebali pokušati voziti gotu za Božicu. Pa se sve sad mi pao na pametnih zakrava, dobro? Pa... Nadat ćemo. Malo da se čujemo, to ne moramo misliti da dođe negdje na kava ako neće. Ali da... A malo bi, da. A kako da se čujemo, ako sama predloži da nas hoće vidjeti dobro, ako ne, ako dobro da prava nas ona nije niti vidio. Mislim, Boga mi da.
Ovo smo se bili da je dogovarali, pa je ona bila... Ali šta ima, jer sam... Ha, ima je ono kad sam ja vidio. Ja sam... Ne, ne, nakon nešto. Ja sam osto... Samo sad sa djetitom ono veće. Ma, ne treba. Čak, svi da mu damo ono našu stvaroću, pa mi možemo u boravku spavati. Šta? Kad je rekla koliko kvadratura ima, a ti imaš, kao ajmo reći, ništa, ti stano nemaš ništa. Ona ima koliko rekla, 45, koliko rekla. Ja mislim da je nešto malo, samo par kvadrata više od mog stana. Čak ima, uzniku moj stan. I ima sve, a ti imaš ono kao komfort, a nemaš u izgledu ništa. Ne znam, mislim, ne znam. Djela smo već ne tako. To je ono, kažem ti. Kad bi nešto tako nači samo za par kvadrata više. Da se njemu može danas sve pred sobom napraviti i igraonica. Makar ona, ako bude imao društvo, oni će ti svi htjeti ću igraonicu. Ja ne znam baš, ja mislim da ovaj da je Dragana unuk, da on kad ima proslavu, da oni odu u tu igraonicu, to nisam baš nešto pretjerano naviku čuo. Tako da... Nama treba... Sad evo ulazi 10 minuta. Kada je ono? Ako se dobro sjećam kuć bi spio sada vidim. E, da. Ali ja ne mogu radi njega. Ja moram iz do kraja pa tamo. Možda je tamo Šodorovo ulicu. Možda se pravnije, možda... Ne znam, probat ću, ali bojim se. Možda se da... Ne znam, to... Zasvore. Ne znam, bojim se. Budemo mi, kad budemo išli ovako privatno. A sad baš idem na tempiranje, kužiš. Kad ja ne budem niz bio pod... Nisviranje, ništa, obično se da zbjerim da... Prije što počne... Muzika svira tko luda. Pustaju ga, zapuštaju ga, uzmiju to nekako. A dobro, da, on mora i on pričati, ne znam, lepo je ga uvijek. Ali to je neotvoreno, nije to, sad ne znam. Ja znam. To da je neka dvorana, onda bi bilo. Tako da. Makar ja mislim da su oni se to sve remontirali. Remontirali kad su otvorili tu biciklističku. Ivan je tata kisnio. Ne mora se bojati, tata je tu. Čekaj malo ću. Dobro, evo, tata digne, evo. Ovo mislim još što mi imate, da vidite žena. Možda je učin. Možda je žena. Da. Ti malac, evo ti na. Pi. A možda je već i mokar jako. Neće pit. A uzmi ga sa sebe, on dajte. E, pa nemoj se između nogu stavljati bocu. Imaš 10 kila skova, Ivani. A dobro. A gdje je Duda kod njega, ili? Lupa ti Duda u sobi. Ađeš ti vidjeti, Ivane, kako tete vežbaju. Pa mogu bi mi ti pokazati svoju vežbicu. I sve, ajmo.
Čekaj, ti nisi bila vježbala kad si bila tu, nisi? Jesi, nisi? Ne, nisi. Znam da oni jednu godinu smisli, joj, ona je bijela starina. To se sjećam. Priča o nečemu je ono kak je 2 godine frknula, ja stalno mislim da smo mi prošle godine bili na vježbanju i ovo i ono. Šta se godine? Već još od 12 sam ja saznala da sam trudna. Pa ja sam odmah znao u Varaždinu. Čim si ti napravila... Jaj, daj buhente. Pa da? Pa ne moram baš emitirati sve. No, nego šta se. E, ne. Ne, dragi naši, Gordana je sam imala ono slinu za izbaciti u recu. Baš ne. Mislim da čekam imao ti sveću. Malo ovdje. Zašto? Ovo da treba neko pisati. A kaj? Pisa, popisimo se. A kaj još ćeš ga onda tu prepreći? Samo. Samo bicikletu prolazi. Neću, negdje ćemo se zavući. Tam da dođemo na ovim. Buci, ne mogu da sedi majicu. Ivo ne. Ajde, ne, ja sedi majicu lijepo ti. Prije mi toliko vrata. Ivo ne slušaj, mamu. Sad ćeš ti vidjeti tamo kako se tete rasteži i razgibavaju. Eto, ove godine ako bu prilike, bumo išli gledat kako tete trče. Bumo išli gledati. Je, je. Vidiš, idu. Pilke. Pilići, pilići. To oni mi ti. Nema on. Ništa se ovom ujavlja. Ko? To malac. Ništa ne odgovara. Ovo je zima za nova moja okolina. Ja gledam tata. Da. Ja gledam u teta. U puca. Što bi rekli da me... Zagorci. U puca. Buco. Ide, je. Ne, Ivane. Kada? Sad. A miro, Ivane. Znači, ti vidjeti, Ivane, kako tete vežbaju. Ne? Da ne počne stari da bi puža. Pa pusti ga. Pa pusti ga, šta, nek puže. Doće doma, budemo oprali, šta? Da, hvala samo Bogu. Što potravi može ovoga krpelja zaraditi. Ja sam pretošli ga. Ha, dobro, pa on će otpuzi.
A što je tamo? A zgodna mi je sestra Ljubica bila. Gdje si se ti valjala za razne krpelja koji pesek izarade? Koja sestra Ljubica? Od moje doktorice sestra. Ova gore na domu zdravlja. Dakle, vidjela o čemu se radi. Pa i mama je negdje isto stršila mi, ali šta ju je uhvatila? E, stvarno, ajme, majko. Znaš kaj? Ma makar, i na moru neke boga, možeš zaraditi. Znaš. Šta da tu sad nema, pa da ga pretučiš? Pa, mogli bi čovati. Ljudi, pauza od pola sata, 15 minuta. E, sad će početi problemi. Neće. Ivane, moramo ti pelinu prižući. Da. Polegni ovo skroz. Hoću, evo ga ljudaki. Ja ću ovo. Evo ga ljudaki, mali presvučen. To je ono kad smo rekli pola sata pauze, trebalo nam je manj kao mi stavljamo našim hodanjem. Može se beli. Pa dobar, ajde. Ja ne znam, pa ja mislim da sam, dok sam toliko boji tog preslačenja i oblačenja. Ono. Ne znam. Ma. Joj, mene, joj. Ma sve će to biti u kraju. Nije to niš. Strašno. Ne boji se, nego bi stalno stajao i ho. On bi najveći da može skočiti s kolice i prohodao. Pa nek skoči i nek hoda. Šta? Ja ću mu nabaviti one nordijske štapove. Nemaš tako malih. Pa budemo ja onda otišao u šumu. I lijepo oblikovo i ne hoda. I onda kad bude svjesno da može hodat bez njih, eto. To ti je to. Dođi ti, momak, nije modna revija. Aha, pa nije modna revija, bo. Pokazivam stražnica, malo. Momak, kaj ćeš ti vidjeti? Babice. Babice ćeš ti sada gledaš. Ma nije, pa nije ni pol šest. Čekaj da vidim koliko je. A, 5-6, to dobro. Tu nam je ravnica, pa možemo tu. Ali mi smo tu, ako na starom mjestu, onda smo mi tu za manje od 3 minute. I brzo hoda i sporije. Da. Kažem. Eto, ja vježbam. Ajmo. Vježbaj. Ajmo, širi korake. Krivo sam to uzela, Ivane. Vidiš mi ko... Ko visi... Ko tužna vrba pored potoka. Nemoj mi tako visiti. Buc! Buc, buc! Buci, buci! Već bi trebala treštat glazbu tamo na onom dijelu. Ma da, ali ne čuje ti se to baš. Do tu, tamo na zavoju, tek iza. Pa idemo na dobar datum, Bog te. Pa idemo na dobar datum. Ma da, čuje se tamo nešto. Da se praši. Čuje se, čuje se. Sad je točno 23 minuta.
smo baš im koliko nam treba. Da. Buc. Zločko malo. Da. Hajte. Ivana, hoćeš jednu brzu vožnju? Evo, tata často sa brzom vožnjom. Aha. Samo ga probaj staviti kolica u rebe. Pa će, mogu i tebe staviti, samo ne znam koliko će ti koliko će to izdržit. Ono, par kilometara i pucaj prvi kotači. Da. Da. Idem ja. Ide, stvarno? Aha. Stvarno ti? Buća smuća. Je. Jo. Ajmo, ljudi, još. Gdje je Duda? Ja ne znam gdje je Duda. Tu je. A, dobro. Ajmo. Kaj kaže Mari, hoćeš vježbat? Hoću, intervju. Znaš što znam. Kad daš intervju, onda će vježbat. Vježbamo mi svaki dan. Boga mi. Po 100 puta na dan. Boga mi. Znaš, nekad ja sve mogu razumjeti. Meni je to sve, evo tamo neka skupina ljudi. Ja sve mogu razumjeti, sve to meni jasno. Ali mi opet nije jasno da imaš ti ljudi koji su pokvareni. Znaš. Koji je ova tvoja ispod nas. NN osoba. Tako da, meni je žao, ali... Koji je odvjetnik? Kad sam mu danas neke stvari rekao, kaže ja ovo i ono. Kad sam mu rekao za sud, da ćemo ići, ne, rekao. Sud mora, pa znate, to se vodi spod, nek se vodi. Ja sam mlad. U meni je zdrav duh. Iće na meni na sud. Ja ću reći. I reći ću da me maltretiraju. A ti si mi svjedok i gotovo. Nema više da ću biti majka Tereza. Ja ću biti za tebe, za malu, za baku. Ču ja biti majka Tereza. Ali ono, sad ću radit ono kaj sam trebao davno napraviti. Sad ću samo biti na uslugama onim ljudima koji su meni pomagali. To ti je Dora, pa njezin suprug. To ti je Marina. To je Ujak i Ujina, moji. To je moja mama. I gotovo, nema više. Nema više. Gotovo. Pazi, ja ne želim ptića. Ha? Pazi, ovo dvojica. Pazi. Da. Pa baš nepristavno. Ma kaj je nepristavno? Kaj je u ovom svijetu danas nepristavno? A kaj? Danas da se skineš nasred Republike, još bi dobila aplauz i fanove. Koji ovi te pričaju o novom zakonu i ovo i ono. Ma možeš ti pričati kad se niko tog zakona ne drži. Niko. Oni nisu napravili zakon, rekao sam je odvjetniku. Zakon je trebao biti za sve jedno. Znači i za živu osobu i za mrtvu. I ako recimo ti
bit ili ja umremo, nebitno, a u braku smo. I znači tebi automatski ide moja nekretnina tebi. I sad ti imaš sreće da ja nemam minusa. I preuzmeš moju nekretninu, sin, nebitno ko. Ili ti, da se ne dao Bog, tebi šta desito, tako i sa ovime. Ona je potpisala dosmrtni ugovor, pravila svi jednaka, isto. Ona je ušla u stan sa tim i tim, znači ona, njezin stan podliježe dugovima. Njezin stan podliježe dugovima. Gotovo, neće se. Uhaj! Ohoho! Ohoho! Ej, Ivane, vidjet ćeš ti. Vozit će tebe traja kad budu. Ja, već vježba. Nek vježba. Ja, pizno, vidio li ne snima. Metnut ću ga na mali stativ, ako ćeš ti hodat. I nek snima. I tak ti je to. Ne pa, stvarno ti skoro ti izgubio tu skače. A, pa dobro. Da vidiš. Tako. Baš me zanimaš ko biti sa životom na vagi. A to sigurno bude. A, dobro, to da. Aha, to su sad ovako napravili. Opet su dirali cestu. Da. A majko, Isus. Da, vidimo. Nema krova. A ćemo mi to da snimimo. Ljudi, vidimo se u idućem kadru.